Od poznatog Burića, daleko mu kuća. Sino noćo odjede i otvori vrata, pa je vani nema skoro pola sata, pa je vani nema skoro pola sata. Svaka čast, ovo može pozavidjeti mnogi. Tako je. Jel malo su kadri? Mnogi da zavide na ovo. Jeste malo pogola. Ovo je vrh uzbova. U okjeru se pali, neće slušaj prijatelju, pacijentu svakom moram da ispunim želju. U okjeru se pali, neće slušaj prijatelju, pacijentu svakom moram da ispunim želju. Upravo je. Svaka čast!